Pozdrav svima ljudi, danas ja i Lacey koji igramo Stumble Guys. Ovo će biti malo chill video od onih roleplayeva i to što smo radili, tako da nadam se da ćemo vas nasmijati. Uzmite neki sok, možda kokice, možda vam se svidi. Što sam napravio? Što sam ja napravio? Gdje si? Koji si ti skin? O! Ja sam... Olo! Nemoj. Volim ovu Ja sam mapu. iza tebe. Aha. Inače da, kao što sam govorio, ako vam se svidi video, stavite like, share, subscribe. Pa da, evo ga, mi smo već započeli prvu rundu, tako da uživajte. Gdje se... Šta Lis? Ja sam... zašto sam ja napravio sada malo prije? Ovo će biti toliko čudno. Šta? Ja, kako sam skočio... ja skočim na ovu tu, kako se zove, da kažem, državu, ovo žuto. Okej. Ja skočim na to klisem, ponovno skočim, popnem se, ponovno skočim, udari me neko, ponovno skočim i popnem se. Au, pa ti si fucking Opa, da pet, Lis. vidimo. Zula! Da vidimo šta će druga runda biti. Okej, Humble Stumble. Ovo je I ljudi, ove prve runde mi smo bili prva dva. Adnan bio prvi, ja sam bio drugi. oprostite. Promaklo što bi se rekla. Ovo je buff OG mapa, sjećam se kad je Stumble Guys bio u Prime-u. Mislim, nisu ljudi toliko voljeli zbog ovih kocki. Mislim, ni ja ju buff ne volim, ali okej. Ja nisam nikad volio igrati na mobitelu. Mislim, meni je bilo okej na mobitelu, samo što... Stani, ne plakat ću. Ej, Samo što mi je na mobitelu bilo malo za kretanje, to me živciralo, jer nekad se nije htjelo pokrenuti. ne, katana lik, hoću domom ej. I Ajde. zadnja dva, da vidimo ko će bit. Okej, I niko bili sam specijalan. I bombardment. Podivaju ljudi. Pogodila me. Ljudi, jesti. A daj, je li tebe? Mene je bomba pao na lice. Gdje si ti, koji si ti? Player, rat, na jebz. Pa ne Ja piše trčim niko. oko. Mislim da te vidim, Ja je sam- sad kao na sredini. Evo, ja u sredini, da. Aha, ovog. Okej, sad ću ljudima Ajde, malo da te spektataju. Gledaj kako master igra. Opa, ja ću možda biti. O, gugno me! Stoj! Ovo je bilo tako... Neka. Ajmo. Hoćemo Ok. gledat ko je za njih? Ne. Okej, ljudi, idemo u sljedeću rundu. U, Da vidimo Jel koja će snimaš? prva mapa biti. da snimaš ime. O, Ah. to... Ne, waterpark. brate. A nije teško, samo doslovno ništa ne radiš. Ma ne, nije Osim prvog teško, dijela. 50 km mapa. 50-50. Jesi ti i dalje onaj kao početni skin? Okej. Zašto se ja neko... Nemoj si. I buff mene udara sjekira, znači eto. Sjekira mene ako ovo udara. gledaš. GG ma Mene je brate. bomba skoro puknula. Nemoj me please, dobro? Sad ću ja neku kao... Nemoj... Eto moja prečica, udavi se. Neću ja više pokvavat te prečice, nije to dobro za mene. Ja ne razumijem, jel meni sam... Polovo! Da, igra je protiv mene, stvarno. Znači, prvo me sekira udari, onda se udavim, onda me dva put bomba pogodi, pa ja ne razumijem. Evo ga, Mr. Beast pored mene. Hehe, Mr. Beast odustao. Lol. Ti ima s Mr. Beastom. Ne bi ja nikad. Nemoj Kilometar zezat da što? je dugačka. Molim te sam da uspijem. Mislim da je još malo pa kraj. Već se neko. Hvala. Tu uzeo sam boost, mislim sam da Oh nisam. my god. To je to, možda uspijem. Ovaj se malo... Jes to ti, Lisiko? Ja sam Ja. pao, ne znam hoću li uspjeti. Ja, Lis. Ja. Možda hoću ako prije. GG, ja nisam Nisam uspio. pješao na njih. Ali ne, stvarno ne volim ove mape, ove kao... Jesi ti prešao? Ne, jesi ti. A dobro, nisam ni ja. GG, idemo. Josi. Ljudi, idemo u treću rundu. Ok, Lis, Ako ne sad kod ako nas ne može. ne dođemo makar do finala, ono ima da... Šta Ima ćemo? da iđemo. Da. Opet Ja. ovo Humble Stumble. Humble. Humble.
Brate, šta je ovo? Cijeli mravinjak početnih skinova. Za malo da padne. Jesi ti ovaj prvi? Ne past! Koliko sam ja glup? Ja ne vjerujem stvari. No, koliko sam glup. No, koliko sam glup, pa. Gdje si ti? Please, nemoj. Dobro, ovo dobro, uspio sam makar u semifinali da se kvalim. Da vidimo. Ne, Space drop. Ako ne znate šta je ovo, mi je kao honeycomb, samo što je u svemir i kao nema gravitacije. Ovo je honeycomb, samo što nije honeycomb. Evo ga trampolin. GG. A koliko ti on odbaci trampolin? Ne. Dobro, samo da ne postanem king. Lis, jesi ti ovo? Ne znam. Blood doesn't know his... Ja sam Plague Orat, ne znam, ne vidim. Ali ne, ja sam isključio da mi se prikazuju imena, ne. Kvalificirao sam. Zamalo da padnem. Ne, padam. Da se neko nije kvalificirao sad, ja bi ispao. Ali dobro, neko se... To jest neko ispao. Da se neko... Vidimo zlatni Mr. Beast. Zlatni Mr. Beast. Da vidimo šta će sljedeći bit. Ne, ovo, zašto ovo ja ovo mogu prvi. Icy Heights. Al umjesto da nam daju laser death, lava blok, kak se već ono zove. Ne, oni nama baš daju ovaj snijeg, brate. A snijeg prvo pre 3 mjeseca, onak. Jesi ti ovaj prvi? Ne. Znači da jesi. Nisam. Ne. Alo, možda uspijem. Ok, više neću uspjeti. Znači, mene je ovo... Si vidio mene kako sam poletio pokraj tebe. Mene je ovo žuto. Ne znam šta mi je danas, ali mislim da je Ingrid... Ne znam, ali ljudi, to je to od ove epizode. Da. Mislim, kraj je, što je najjače. I evo ga za kraj videa 3 ova spina, da vidimo. Please, nav dobro. Duplikat. Dobro, dobije sam trikina kifta. Alice. I ja spinam. Legendary. Ali imam 9 od 95, tako da ništa od toga. S koga sam dobio? Dobio sam Guntex Tugmera. Opet duplikat. Nažalost. I da, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, bacite like. I ako niste, nemojte baciti like. Evo Lis, šta ćeš još da kažeš za kraj? Ćao. Ćao.